Da, kao što i sami znate, mi smo 14. prošlog meseca objavili javni poziv za pomoć ljudima koji žele da uložu u ruralni turizam, a pre svega na području Parka prirode Stara planina i specijalnog rezervata Jerman. Naravno, otvoren je za sve ostale, ali ove dve oblasti su nam u fokusu. U tom smislu, mi smo objavili detaljan konkurs i znam da je od realizacije ideje, od ideje do same realizacije ideje prošlo veoma kratko vreme i da ljudi jednostavno nisu apsolutno upoznati sa sadržajem konkursa koji je naravno svuda dostupan. Ono na šta ja želim da istaknem jeste da je potrebno da se malo šire sagleda taj konkurs, taj javni poziv. Dakle, nije samo rekonstrukcija, nije samo izgradnja objekata, već je tu i popravka stvari, i opremanje, i energetska efikasnost. Dakle, puno onih stvari za koje nije potrebno da se dobija građevinska dozvola i da se slede neke procedure koje traže vreme i koje traže novac. Takođe, grad Pirot finansira do 50% projekata i kada smo mi rekli da finansiramo najviše 300.000, što bi značilo da i određeno fizičko ili pravno lice uloži još 300.000 dinara, mnogo ljudi je shvatilo pa odakle meni 300.000 dinara. Ne, ali mi imamo i najnižu sumu, a to je 50.000 dinara, dakle, opština bukvalno daje, grad daje bukvalno dinar na dinar. Što znači, ako uložite 50.000 dinara, projekat vam je 100.000 dinara vredan, vi dobijate refundaciju od 50.000 dinara. I baš zbog toga skrećem pažnju da je moguće renovirati mokri čvor, zameniti stolariju, zameniti krov, urediti dvorište, kupiti opremu, kupiti kuhinju, kupiti klima uređaje, grejne uređaje, kotlove, dvorišni mobilijar, mnogo, mnogo stvari za koje uopšte nije potrebna velika procedura, ispunjenost uslova, već samo specifikacija tih potencijalnih troškova i da na kraju ljudi zaista unaprede ono što već imaju. Jer rekli smo, nama su dve stvari fokus, kvantitet, ali i kvalitet već postojećih. Tako da ohrabrujem ljude da u narednih 4-5 dana ponovo pogledaju konkursnu dokumentaciju i jednostavno ohrabre se da konkurišu jer sredstava ima, do 14. je rok, a ja se nadam da ćemo u narednim godinama, kako se ljudi više budu upoznavali sa sadržajem i svrhom samog konkursa, biti prilike da uložimo i više sredstava.